Dragi prijatelji, izašli smo sada sa Marble Beach jer hoćemo da idemo na Porto Vati. I evo, kao što vidite, prolazimo ovde sada pored Marbla i ovog parkinga i ovim puteljkom ovde, koji evo isto vidimo da je potpuno okej. Dakle, nema rupa, nema ništa specijalno tu sad što bi bilo za izbjegavanje. Samo lagani gasić i idemo pravac na Porto Vati. On je odavde udaljen oko 500 metara, znači bukvalno može čak i peške da se ode do tamo. Ovo je put, levo je more, pravo je Porto Vati. I evo, posle nekoliko stotina metara dolazimo na Porto Vati plažu. Evo, može i ovde da se stane uz put, ali pretpostavljam da nema dole velike gužve pa ćemo prići bliže baš na parking. Eno gore u hladu da idu i svi. Sad ćemo vidjeti tačno šta i kako. Evo je plaža, ovde izgleda ovaj kafić ne radi, što je bio, jer dole vidimo da nema. Evo ga, parking Porto Vati, vamo desno. I idemo sad na njega i to je to. I tu ćemo da se uštekujemo. I baš nas briga, evo ovde je besplatan. Dole onaj kafić na Marble Beachu, sve živo naplaćuje, ono, baš su surovi. I dobro, okej. Dolazimo sada pored ovog beach bara, iza njega smo se parkirali. On definitivno ne radi. Ako dolazite sada u ovo vreme, ovako izgleda plaža Porto Vati. Plaža Porto Vati je veća plaža od Marble Beacha. I mnogi će reći da je i lepša plaža od Marble Beacha, realno. Zato što je veća. Sad, onaj bar iza radi, pa je sve to uređenije, ali sad baš ćemo da vidimo pa Porto Vati ovako delo je zapušteno. Ovako s desne strane plaže je ovaj potok koji od nekud dolazi iz ovih okolnih brda. Sama plaža, boja mora je lepa. Dole je pesak, nije onako marble kao tamo. Suma sumarum, voda je puna nekih, šta je ovo, neke šišrkice, nešto, neke alge tu u početku, ali realno ništa to nije ni bitno toliko sada. Sam utisak, znači dole nema onoliko onog mermera kao na onoj Marble Beach. Evo vidite šta je sad ovo u vodi. To je sa ovih borova. Dakle, neko će reći prljavo, nije prljavo, nego je sa ovih borova jednostavno, ajde kažemo, evo, tačno ćemo vidjeti se šta je ovo. Možda je iz morskog dna nešto, neke alge. U svakom slučaju to se nalazi u vodi. I to je to. Sada, da li mi je sad, zbog onog beach bara i svega onog, možda mi je sad bolji utisak čak na Marble Beachu. Ova voda malo je ovo prljava i sve ovo mi ostavlja neki malo utisak. Jeli, Tanja? Ajde da ja sad ne kažem komplet svoje. Kakav je tvoj utisak sad kad smo izašli ovdje? Malo smo se razočarali u stvari. Pa jesmo, da. Jesmo, ja se osjećam ništa nije onako kako ti se predstavlja, eto, tako to je to. Možda je bilo, možda kad beach bar ovo sve uradi, jer evo ovde, vjerojatno su ovde bili, ovo su stolovi ovi i gde treba budu suncobrani, taj beach bar je zatvoren. Što možda s jedne strane nije loše, da se možemo kupati, postaviti sad ovde lagano sa svojom opremom i uživati. Ali nije to sad nešto što me sad fasciniralo. Sad u ovom celom odnosu snaga Marble Beach je naravno sad bolja. Došli smo ovde da snimimo i Porto Vati, ali suma sumarum nisam sad oduševljen.
Nisam. Ja sam se razočarala, pravo. Pa sa Porto Vati sam se i razočarao, tako je. Možda bolje čak bilo smo ostali na Marblu, Na tako? Marbu, da. Da, ovo je... Čak i neki drugi miris Da. Znači, Porto Vati potpuno razočaranje, možda zato što nije uređeno, nije sređeno, ne znam, dole je lep pesak, sve to stoji. Ali ono, očekuješ nešto, a dobiješ ono što nisi očekivao. I ljudi, sad smo se postavili ovdje, pokaži ovo ovaj naš smeštaj na Porto Vati, Da. ali ovaj vrhunski, znači suncobrane radi radnju ono 101/1. E sada, kakav je ulaz u vodu? Ovdje je neka fina kao ono, više bih rekao čak i da je prašina nego da je neki pesak. Da, Znači, nešto. toliko je sitan, ali pre bih rekao da je ovo bukvalno mermer usitnjen do prašine. Ne. Znači, prosto je neverovatan osjećaj kad gaziš po tome. Nije pesak, nego čini mi se baš ta mermerna prašina neka. I sam ulazak u vodu je ovako poveće mermerno kamenje. Ovaj fazan. I plaža je ono što se opet meni dopada. Ne ide dugačak pličak, već posle nekoliko metara i 10 metara može da se zapliva. I to je ono što mi je bitno. Voda je naravno tamo posle čista, čim se prođe ovo od Borića. Znači potpuno okej. Dublje tamo je pesak. Znači, potpuno okej. Šta je meni stoji da razočarenje? Ova plaža, pošto ne radi ovaj kafić, nije ni divlja, a nije ni uređena. Nego je ostao taj neki, hajde kažemo, ti delovima Vilijara od kafića koji je radio i sve to sad nekako deluje neuredno i tako dalje. Da je ovo sad uređeno, da su iza oni lepi suncobrani, sve bi bilo drugačije. Da, ovako niti divlja, niti uređena, nego deluje zapušteno. Da. I posle tog prvog razočaranja vidjet ćemo sada, vidimo baš snimi da vide ljudi koja dubina je ovdje. Posle nekoliko metara već je voda do grudiju, do ramena i potpuno okej. Eto, to je to, ništa. Ovako smo sad malo šokirani i upola razočarani, očekivali smo da je i lepša od mermerne, ne izvikanija, ali lepša, međutim zatekli smo to što smo zatekli, ali to nas neće poremetiti, da se dobro iskupamo, more je isto i ovdje i tamo i svugde, da se lepo iskupamo u ovom moru i na kraju krajeva da se dobro osunčamo na grčkom suncu. Tako je. Ajde ženice, gasi kameru i vodu. Ajde. A evo kako izgleda Porto Vati iz mora. Ovdje je aktivni rudnik mermera. I ako dođete, očekuje vas ovaj ambijent. Ej ljudi, posle onog početnog, ajde da kažemo možda i malog razočaranja, sada kada smo sabrali utiske i kada smo se iskupali dobro na ovoj plaži Porto Vati, mogu vam samo reći, ako izuzmemo ovo zaleđe, što se tiče same plaže, što se tiče samog mora, more je fantastično na Porto Vati, znači za kupanje, za plivanje, voda postaje duboka vrlo brzo, sam ambijent u zaleđu, ova borovina i boja mora je zaista fantastična. Pravo je uživanje. Šteta što ne radi taj sam beach bar ili bar da nije upunjeno sve pa da bude samo plaža.
Ej, ženče, da čujemo tvoje utiske sada o ovoj plaži posle onog prvog malo šoka, jel tako, i sve. Da čujemo. Pa lepše nego Marbol. Jel da? Po meni da, lepše. Prostranija. Prosto jeste, veće, dole ovaj fini, nije pesak, nego što ti kažeš mermerna prašina. Da, prosto je nevjerojatno. Super je za kupanje, dubina odmah ide, može čovjek lepo se okupa, odlično sve. Sad da je uređenija, bila bi još lepša. Nemaš ovu šnalu, si morala da staviš neku malo bolju šnalu za snimak. Pa nisi mi kupio. Ej, jevi. Mora bude neka, fullova. Pa neka za tasos. Za tasos neka. Dobro, moramo da pazimo na styling sljedeći put. Tako. Znači, suma sumarum, kad se izuzme ovo, delimo utiske. Na kraju smo se iskupali ovdje ekstra. I još ćemo, naravno. Jeste. I lepše mi nego Marbol. Jeste. Dragi prijatelji, završili smo kupanje na Marble Beachu i Porto Vatiju. Sada je 12:30 i ovo je sunce već jako koje prži, ali nadam se da ćete vidjeti na šta liči auto posle posjete ovim plažama. Dakle, prašina na sve strane, ova bela prašina. I sada ću vidjeti gore, pogledajte, sada ću vidjeti gore da operem auto na onoj autoperionici što ste vidjeli kad smo dolazili, i tamo da vidim koliko je pranje. Inače, koliko mi se čini 10 eura je, ali idemo sada u auto da proverimo. I kada se ide sa plaže Marble Beach i prođe ovo isključenje za Macriamos, evo ga ovaj car wash ovdje, da vidimo sada kako to funkcioniše, baš da vam snimim. Krenite na severoistok. Dobro, krenut ću, čekaj. Napravite poluokružno skretanje. Napravite poluokružno skretanje. Evo ga ovdje, box. Skrenite desno. Ajde, isključim. Vidiš da si mi se na glavu popela. Evo ga dečko, tu da imamo ko pere, da li on pere, da li mi peremo, kako to funkcioniše uopšte. I pošto je pranje. I evo kako izgleda auto u povratku sa mermerne plaže. Spoljno pranje je 10 eura i momci ovdje koji rade, oni pere. Evo i sušenje krpom i skidanje vode da se ne lepi nova prašina na njega. Sve to košta 10 eura. Sad kad vidim šta se momci rade, pa možda i korektno, ok. Obzirom da posle puta sa Marble Beacha je beo. I dragi prijatelji, hvala vam što ste odgledali ovaj vlog do kraja. Nadam se da vam je bilo zabavno, kao i nama što je bilo zabavno ovdje na Tasosu. Šta reći, mi se vidimo u nekim narodnim vlogovima, u nekom narodnom putovanju i to je to za sada. Ćao, nema više.